ma dici, ma non me ne muovo, non muovo, non la faccio una pedalia, perché poi si va a sentire un po' di più. Non muovo, non muovo, non muovo, non muovo, non muovo, non muovo, non А что я меня не знаю, потому что не вроде так, какая так, а да он да да ты понизи, потому что он не знаю, каже браво, он каже да вот типа не рижи, он да по, да замерзи жены, не знаю, он да похвали, да тут, то да. Kao što ne znam, ne kaže volim te, i onda se te... A ti je te odlepio za mnom i dan danas se nije izlečio. Pa ste joj moram prvo... Posle se tu da se zove prevarno, među što, ali taj... To bi im zarazio neko. Ne razumem je to. To ja ću se, i onda je ruka. Pa, već, imam je ovo ruka. Pa, ne možete samo kapu, to se razvijem. A kad kafu ne popijem. Možda on to i želi. Ana, si kada sjediš sredstvo... Da ne bude vodi kako... Nema veze, voda nije otvrda. Ljudi, samo da vas obavestim, većina vas biti pozvani tamo negde krajem avgusta, početkom septembra na Mićinu oproštajnu žurku povodom penzionisanja realitija. Biće u Hajatu, ja kao njegov drugar, pisao da vas biće u Hajatu, kristalnoj dvorani. Kristalna dvorana, tako je. Ja, tako je. Biće oko 500 zvanica, a... Biće oko 500 zvanica, a ufur je simbolično 1000 eura. Dres kod 1000 eura. Dres kod 100 eura trebate ponijesti, to je to. To je 500 ljudi, 500 iljada. 500 ljudi, 500 iljada jedne u penziju. Mislim jedne. Samo malo. Majo. Čuti i radi. Nikad me ne pohvali. Pa evo, pohvalio sam te, ali nije sad pojenta da te... Pa da te ne pobade, ne pohvali. Nije ni čudo što nema motivaciju. Malo se kažem, pune kiše za ovih 15 dana i vjeća, mislim, još njih tisni za ovo, još samo svi ne treba da padne. A još nešto da im kažem, mi će sledeće godine mogu da gledaju na televiziji Pink u novom nekom formatu realitija, Miljanu Popović i ove... igraju sportske igre. Ko je bacio tiganj? Majo, zašto si bacila tiganj?
ja sam bacila. To? Zato što smo se upalili, cijela kuhina. Majke. Treba da izvinemo ovde. Pravo si. Može samo neko mi kaže kad su ovo krećili? A jutro? Ja gledam, znam da nisu pre neki dan. Kasnije će ovaj ostatak, stvarno ne mogu ni kafu, mislim, dosta od mene.